Ranković nikad iskrenije progovorio o njihovom odnosu i emocijama. U novom izdanju emisije Pitam za druga, gost, voditeljka Anastasije Buđić bio je Anđelo Ranković. On je sada prvi put progovorio o javnom raskidu sa Anitom Stanojlović. Zbog čega ste raskinuli? Da li postoji šansa da se pomirite? Ne bih želeo da objašnjavam razloge razilaženja. Nije išlo više, a putevi su nam se razišli. Nikada nisam nešto loše pričao o bivšim devojkama. O Aniti nema da kažem ništa loše, ali nema potrebe da komentarišemo to. Bili smo zajedno 9 meseci, sada je veliki pritisak javnosti kako njoj, tako i meni. Nema šanse da se nas dvoje pomirimo. Ona zna da ću ja biti tu za nju, ali se nećemo miriti. Anita je pored tebe postala najbolja verzija sebe. Da li smatraš da si ti najzaslužniji za to? Nisam ja u potpunosti. Ona je sama rešila da neke stvari u životu promeni, ali smatram da ima moje minimalne zasluge. Ne mogu da kažem da je ne volim. Još uvek postoje emocije. Prirasla mi je za srce, to je činjenica. Još uvek nam nisu hladne glave. Ne čujemo se zbog toga, ali kada se sve slegne, mislim da ćemo moći uvek da računamo jedno na drugo. Što se tiče razloga razilaženja, nije ništa skandalozno u pitanju. Ona je svoju ljubomoru gotovo iskorenila, ali ni ja joj nisam davao povoda da brine i da sumnja u mene. Nisi želeo da brzate oko nekih odluka, a sada se postavlja pitanje da li je problem bio što ste živeli na dve adrese. Nije to bio problem. Ona se veoma brzo preselila u Beograd, iznajmila je stan i nije joj bio problem to što nismo živeli zajedno. Želeo sam da sve ide postepeno. Provodili smo dosta vremena zajedno, ali nismo živeli na istoj adresi. Kako ona, tako ni ja nismo želeli da krenemo odmah zajednički život. Da li će ona kupiti stan? Ona ima u planu da započne svoj biznis. To su planovi za koje znam i želim joj mnogo sreće u svemu tome. Spekulisalo se o tome da li je tvoja porodica prihvatila Anitu. Da li tvoja porodica ima udela u tome kad biraš izabranicu ili je tvoja odluka tvoja stvar? Porodicu bezuslovno volim i poštujem, što sam i pokazao. Naravno da s njima pričam o ljubavi i poslu, ali na kraju ja donesem odluku. Može da priča ko šta hoće, vrlo dobro znam da je odluke donosim.